Ćao, ja sam Rale i danas kuvam sutlijaš. Ali to neće biti običan sutlijaš, to će biti malo poseban sutlijaš sa nekim dodacima i nemojte se iznenaditi pošto će odnosi tečnosti i količine pirinča biti potpuno naopaki. Ali ako pratite recept, sve će biti kako treba i uživat ćete u jako lepom sutlijašu. Dakle, za početak ovdje sam prepržio nešto lešnika i taj lešnik ću usitniti. Možete i da ga meljete, a možete i da ga sitno iseckate, neće ništa da mu fali. I kad ga usitnite, ubacite ga u posudu u kojoj ćete kuvati sutlijaš. Ovdje imam otprilike 50 grama samlevenog pečenog lešnika. Ovdje sam ostavio pa tako jednu šačicu iseckanog, to ću koristiti na kraju kao posip. Jedna šolja pirinča i 7 šolja mleka. Ovdje imam otprilike nepunih 100 grama šećera, to sve zavisi od vašeg ukusa koliko želite da vam bude slatko. I pripremio sam jednu pomorandžu od koje ću iskoristiti koru. Već sam rekao, nemojte se uopšte čuditi koliko ide tečnosti na koliko pirinča, sve će to na kraju ispasti onako kako treba. I jedina dosadna stvar u celom ovom kuvanju je što pirinač stavljate u hladno mleko, zatim ide na vatru i sve vreme mešate dok se pirinač ne skuva u mleku. Jer probao sam, verujte mi, probao sam da skuvam pirinač u vodi, pa da ga posle završim u mleku, nije to to. Dakle, ide jedna merica mleka i ide šećer, da ne preterujemo, i ovo sad ide na vatru da mleko upije miris lešnika, aromu lešnika. Počelo je da vrijucka i šećer se već istopio. Sad ide pirinač i ostatak mleka. Gotovo je. Narendao sam unutra koru od pola pomorandže i stavio sam jednu kaščicu gustina. Znam da je tupavo stavljati u pirinač gustin, ali ima to svoje zašto. Gustin će dati svilastu strukturu, a zrna će ostati sva posebno. I sad ovo ide da se razliva dalje. Gotovo je. Ovo sad već tako dobro miriše. Pola onog lešnika sam isekao, a na drugu polovinu ide ono bez čega sutlijaš nije sutlijaš, a to je cimet. Bogovski miriše i sigurno nećete reći bljak kad ga budete probali. Sutlijaš dignut na viši nivo. I naravno ja ne mogu da čekam da se to prohladi, pa ne, ja to moram sad da probam. Pa makar uhtao i puhtao.
sve vreme se lešnik provlači, prosto leluja kroz ovo. Cimet daje svoj miris. Korov pomoranđe daje fini onaj citrusni, vedri, sveži miris. Ako vam se dopalo kako ja ovo radim, pratite recept, sigurno ćete uspeti i uživat ćete, to mogu da vam potpišem. I vidimo se u nekoj narednoj emisiji sa nekim novim lepim receptom, a vi se u međuvremenu pretplatite na kanal, pa će biti još svega i svačega. Sve najbolje!